Čitava zemlja ostala je zaprepašćena neznanjem dvoje aktuelnih učesnika popularnog rijalitija, a dok su se međusobno raspravljali, samo su padali sve niže, pokazujući sveopšte neinformisanosti. Pevačica Miona Jovanović i njen dečko reper Nenad Aleksić Ša izblamirali su se pred kamerama Bele kuće, nakon čega javnost ne prestaje da bruji o njihovim ispadima. Naime, Miona se zgrozila jer njen partner Nenad Aleksić Ša ne zna kada je najradosniji hrišćanski praznik. Ja od tebe samo psovke mogu da čujem, Nenade. Ti ništa ne znaš, kad je pravoslavni Vaskrs, kada pada, upitala je Miona. Ajde, kada pada, upitao je Ša. Molim, Nenade, da li je moguće, šta pričam ja sa tobom? Kad je pravoslavna nova godina, upitala je Miona. Daj, pusti me, pokušao je da se izvuče Ša. Inače, učesnica Elite Žana Omnija kaže da je veza repera Nenada Aleksića Ša i Mione Jovanović farsa, da tu nema iskrene ljubavi i da je pitanje koliko će sve da traje pred kamerama. Ona je potom pomenula i Stanislava, za kog tvrdi da se nije skroz ohladio kada su emocije prema Jovanovićki u pitanju. Što se tiče Mione i Stanislava, mislim da njihova emocija nije završena. On bi njoj oprostio sve što je uradila, to vidim po njegovim komentarima, samim tim što je rekao da njihovu vezu gleda kao obdanište, tako da stiče utisak da jeste ušao kako bi je vratio. Ja sam stekla utisak da bi on njoj oprostio pošto nisu imali odnose ona i Ša. Ja mislim da su Ša i ona mnogo sličniji nego što ste ti i ona. Nekako me uopšte nije ubedio da ne želi kontakt sa njom. I te kako vidim da ulazi u verbalne kontakte sa Ša, sigurna sam da u to da bi joj prešao preko svega. Što se tiče pogleda na sve, totalno sam saglasna sa tobom i razumem kakav život vodiš. Što se tiče Maje, imamo konkretan odnos, pokušala je na početku da je igra reality sa mnom, ali sam saznala da je to iz razloga što joj se nisu svidale neka moja izlaganja. Meni je ona draga, nije me nikad uvredila. Ne razmišljamo isto i to je to okej. Ne sviđa mi se što ćuti ljudima koji ne treba da ćuti. Ostavit ću Maju, rekla je Žana, a Ša se nadovezao. Muka mi je da svi komentarišu to da li ćemo mi ona i ja da uspemo, ali razumem. To je reality, svi moraju da iznesu svoje mišljenje. Svakako, samo mi znamo šta je istina, rekao je reper.